to zahtevam. Dobar dan i dobro nam došli. Bolje vas našao. Hvala na poziv. Uvek. Gledajte, to... Malo smo pričali dok niste došli. Sad smo nas dvoje malo komentarisali i pre svega čestitamo. Hvala. I jedno od prvih pitanja i među nama je bilo, jer ovo je jedan od prvih intervjua kada ste... Ili prvi? Pa, posle oficijalnog predloga prvi. Ali bio je, da kažem, upucanj... Mi smo u niskom startu. Na prvoj upucanj gde sam dobio ovlašćenje da najavim da će to biti. Ali ovo je oficijalno. Hvala vam puno na poverenju i moram da vam kažem da, evo, mi smo malo komentarisali za razliku od Vanje Udovičića, kako neki voli da kažu, najlepšeg ministra iz prethodne vlade. Fino je on to radio, ali je imao jako lošu komunikaciju sa novinarima. Tako da nije toliko se odazivao na pozive. Hvala vam na poverenju i na ideji da treba da razgovarate sa nama. Mi smo tu u... Kako da vam kažem, vi imate s jedne strane, nemate vruć krompir, jer vaše ministarstvo je najuspešnije ministarstvo u vladi, to je sigurno. Ali s druge strane, mi smo malo zapitani kao obični građani, pa bi volili svašta da vas pitamo i da razgovaramo sa vama. Dobro. Ja sam malo prepričao ovim sportskim dostignućima koje su van serijska. I ima tu i obrazovanja, ima i uspeha na ovom. Kako sad izgleda kad jedan sportista uđe u jedno ministarstvo i negde se kaže morat će da se bavi i politikom? Pa ako hoćete, iskreno ne znam. Prvi put sam ministar, pa ću da vidim. Znači, bilo bi zaista pretenciozno da ja sad pričam vama ovde. Još nije prošla ni procedura u Skupštini. Svašta možda se desi teoretski. Znači, treba formalno to sve da se završi. Treba, ja mogu da kažem da ja sam imao izvanrednu komunikaciju sa Vanjom Udovičićem i pre nego što je bio ministar i pre nego što sam ja bio... Mi smo tad imali. I pre nego što sam ja bio predsednik Saveza, naravno svi se mi u toj sportskoj familiji poznajemo vrlo dobro i poštujemo. I njegov je deo uspeha i države Srbije i vlade Srbije i ministarstva omladine i sporta u svim mojim uspesima i od Bojkaškog saveza. A šta je tačno deo njegovog uspeha? Što biste sada izdvojili da je ministarstvo dobro uradio? Zato što je tu jako puno problema imao u funkcionisanju saveza i vi kad dođete u situaciju, recimo da imate 5 meseci ili 6 meseci reprezentaciju na okupu i sad milion koje kakvih tehničkih problema koje ekipa ima i treba da rukovodite tom ekipom, da trenerima, stručnom štabu i igračima obezbedite te uslove. A postoji nešto što se zove predstartno uzbuđenje, pogotovo kod vrhunskih sportista koji su uslovno rečeno, da kažem, malo nezgodni. Treba voditi računa kako se komunicira s njima, pogotovo u situaciji pred velika takmičenja. I ne može to svako da radi. I zato su naši selektori izuzetno važni i to su jake ličnosti koje rukovode tim ekipama. I sad mi smo tu kao servis svega toga, strukovni savezi, treba da im obezbedimo, ne znam, tamo neki tarafleks na kome se izvode ta takmičenja. Mi smo to zadnje 4 godine uspeli, na primjer, da isfinansiramo, da napravimo. U moje vreme, naravno, trenirali smo na parketu, a igrali na tarafleksu. Pa smo trenirali, nema ni ovih svetala, nema ništa, bude hladna voda. Na banjici bude 60 stepeni u julu, mislim da vam ne pričam kako izgledalo čašu vode na glavu, pa se onako mokar ti dres, kao treneru, ne kao igraču. Igrači po 8 dresova promene da ne bi neko polomio nogu. E sad, da bi stavili vi taj tarafleks, na čemu se to igra, je mora platite puno za prazno. Niko vam više neće dati besplatnu salu. Vi to morate platiti. Znači, mora neko vam da taj novac i da vam da u određeno vreme novac. Inače, ekipa neće biti psihološki spremna i mi nećemo moći da pomognemo treneru. Verujte, sad jedan primer, recimo, zamislite košarkaše koji treniraju na betonu, igraju na parketu. Ili fudbalere koji treniraju na blatu, a igraju na travi. E, tako smo mi 90. godine sve ove medalje napravili. I sada, zahvaljujući i ministarstvu, i državi, i svima, i predsjedniku, mi stavimo taj tarafleks, pa tamo ima i neka klima.
Ja uđem unutra. Dobro, možda da nema rezultata, ne bi bilo ni klime. Pa evo, kod muškaraca nemamo rezultat, deveti. Rekli nam devojke kad su bile ovde, jer ja se kažu, pa dobro, ti muškarci dobri su, ali moraju malo da sačekaju. Dobro, žene nas spašavaju, mislim. Žene će paziti svetu. Ja vam dvojici ovdje sam. Kad pričamo o klimi, jer ovaj vetar od bojkaškog sporta koje su nekako donele od bojkašice, pripomogao u celoj konsultaciji i otrežnjenju i svesti da vi treba da dođete na čelo ministra sporta. Je li bilo tu tog udela, tog nekog talasa obožavanja odbojke? Pa to nije pitanje za mene. Ne, ne, pa pitanje ovako, šta vam se čini? Pa verovatno da nije presudno, zato što poznavajući ljude koje donose te odluke, da pre svega rukovodstvo ove države, da se ne donose odluke preko noći i ad hoc. Sigurno tamo postoji nekakav sistem u razmišljanju i ubeđen sam da postoji. Kako ste vi prihvatili? Što su vam kući rekli? Pa sad ću da vam kažem kako sam... Je li bilo kući šta ćemo? Prvo, to je čast i ja osjećam strahovitu obavezu. Ovaj naš razgovor je, vidim, veoma relaksiran i prijaman. Hvala. Nadam se i ljudima koji nas gledaju. Ali osjećam zaista veliku odgovornost. Znači, otprilike kao da sad treba, kao da je mobilizacija, treba da idem, da mi neko da pušku, idem u rad. Nemojte baš taj biti. I tako da je. Pa, mislim, vi se stavljate u službu, vi se stavljate u službu države i treba da dobijete određene zadatke koje treba da rešite. Znači, to se ne odbije. Druga je stvar sad, šta ja i kako mislim, privatno i šta misli moja porodica, to je nebitno, ali to sve pada u vodu kada vi dobijete jedan takav poziv i kada vam predsjednik države, predsjednica vlade ukaže jedno takvo poverenje, tu nema razmišljanja, tu se ide i do kraja. A koji su vam ciljevi? Evo, sad Boško ima ideju da priča i o vašoj karijeri i o tome koliko ste vi zapravo ozbiljan čovek na ozbiljnoj funkciji. I vašu ozbiljnost zapravo potvrđuje sva vaša biografija. Ali moram da vas pitam, koji su ciljevi? Vi kažete, mnogo toga je urađeno. Mi nismo konkretno imali toliko dobru komunikaciju s tem što smo uživali u uspesima koje naši sportisti donose. Mi znamo da smo sportska nacija, znamo da imamo tu neprevodivu reč, dakle, srpski inat koji često ume da bude motivacijono gorivo. Iako svuda nisu bili dobri uslovi i kad smo donosili dobre rezultate, da su naši sportisti se kalili kroz periode kada nisu bili u milosti, kada su prolazili nešto što sada prolaze Rusi. Ne pravim političku paralelu, već samo podsjećam šta se dešavalo. E sad, u ovoj situaciji u kojoj imamo ekonomsku krizu, u kojoj treba da se odvoji nešto iz budžeta za sport, u kojoj treba da se uzdamo u sistem, da mlade sklonimo od telefona i da ih vratimo tu, da pričamo i o paraolimpicima. Šta su vaši primarni ciljevi? S kim ćete prvo da razgovarate? Šta su prioriteti? Kako ste vi koncipirali sada vaš mandat? Pa, rekao sam vam još na početku, treba da vidim o čemu se konkretno radi i onda mogu tačno da kažem. Međutim, mogu da vam dam sad jednu paralelu. Kada su mi predložili da se kandidujem da budem predsjednik Saveza kao trener, otprilike odgovor na ovo vaše pitanje bi bio, pošto mi treneri i igrači mi smo uvek mi, a oni uprava su tamo sa druge strane, malte ne kao da smo protivnici. To manje više u svakom klubu, u svakoj ekipi je to tako. I onda je bila, ja sam naravno bio predvodnik koji sam zamerki imao samo tako da su i ovi moji bivši igrači sledili moj put, pa neki su me i nadmašili u tom džengrizanju. Međutim, kad dođete rukovoditi, vidite da je sve to drugačije. Elem, ja sam smatrao da, ajde da budem ja predsjednik Saveza, pa da uradim sve ono što sam ja zamerao silnim predsjednicima. Ja sam često umeo da kažem da nikad nisam imao problem sa igračima kad sam imao podršku uprave iza leđa. Znači, onog trenutka kad trener oseti da ima problema sa ekipom, sigurno da je neki član uprave ili neko pozivao neke igrače na stranu, pa ga pitao, jeli, šta misliš o njemu, pa šta, pa kako, pa da li se igra preko leve, desne strane, da li diže tamo ovamo, da li igra ovu ili onu zonu i tako dalje.
To je nešto što mi zovemo mazanje daske ili montiranje krila kolokvijalno treneru. Tako su, ajde ja ću sad to da ispravim, pa misija mi je bila na jednom prijemu kod predsjednika za one medalje, uvijek na svom primi. Pita me predsjedniče šta treba, pa ja kažem, voleo bih da budem predsjednik saveza da nikom ne dugujem ništa, ni igraču, ni treneru. Ja do danas imam dugo. Od ne znam nija kad, od Grčke, od ne kažem iz kojih zemalja sve, da kažemo Grčka, to je normalno. To je normalno. I ovaj, tako da smo mi uspeli, naravno, uz pomoć države i uz pomoć razumevanja, znači kad kažem država, mislim predsjednik, vlada, ministarstvo, olimpijski komitet i tako dalje, sve je to sinergija. Mi smo uspjeli da mi bukvalno nikom ništa ne dugujemo. Dugove koje smo nasledili za medalje, ne za avionske karte, ne za hotele, ne za opremu, nego samo za osvojene medalje na svetskim, evropskim i olimpijskim igrama koje su bili tačno 1.583.000 evra, mi smo u ovom mandatu sve isplatili. Možda iz ovog mog odgovora vi naslutite nekakvu paralelu, naravno kad se upoznam tačno koji su zadaci vezani za rad ministra, to će biti nekakva moja misija. Što bih ja, recimo što sam ja kao predsjednik Saveza, možda razmišljao šta bi to Vanja mogao možda više da mi pomogne nego što mi je pomogao ili Božo Majkoviću i njegovi ljudi u Olimpijskom komitetu. Ali o čemu se radi? Radi se konkretno o tome da, po definiciji sporta, sport je jedna aktivnost gde je izuzetno važno da pobedite. Znači, sve treba da uradite da ekipa koja se takmiči donese prvo mesto. Jer u sportu postoji prvo mesto i sva ostala. Da li ste drugi ili stoti, to su tamo neka druga mesta i postoji samo prvo i sve ostalo. Znači, postoji kompletna ta metodologija, kako se to radi, trenažna, organizaciona. Postoje uslovi materijalni, postoje određene hale, rekviziti koje treba obezbediti, određene financije da bi se sve to moglo sprovesti. Znači, to su otprilike tri pravca u kojima treba ići. Kad govorimo o metodologiji treninga, tu je edukacija kadrova, tu je transfer znanja, tu je permanentna edukacija, tu su ljudi za koji neki sede u svojim kućama, ne dižu telefone ni vama novinarima već 10-15 godina, koji imaju ogromna znanja, koji su zaista neverovatno. To su ljudi u sportu bolji od mene. Ja sam od njih učio. Međutim, oni su se pasivizirali, neko ih je pasivizirao, ja hoću da ih vratim sve, što bi rekli da budu na polzu otačestvu i našem sportu, da aktiviramo, da napravimo sinergiju, da svi osete reprezentaciju Srbije kao svoju. Mi u ovom trenutku, ako se ne varam, imali smo 86 saveza. Tu su još neki kucaju da uđu u tu veliku porodicu. U Olimpijskom komitetu 30 olimpijskih sportova. Ali to mora da bude jedna porodica koja će imati sve raščišćeno između sebe, koja će svoje ministarstvo doživljavati zaista, zaista kao nekog ko radi za njih, ko navija za njih svim srcem i da smo mi svi jedno. I to je možda, da kažem, nekakva ideja u kom pravcu bi to trebalo. Ja sad dok slušam ovo i razmišljam koliko u ovoj situaciji koja je nezavisna, ne samo za sport, nego i za sve što se dešava u zemlji, postoji mogućnost, dobra volja, a i ekonomija koliko može da priteknu pomoć, da baš svi sportovi budu dobio onaj odgovor koji bi želi. Mi smo baš petak, četvrtak, pričali smo sa našim čovjekom koji je donao zlato sada sa svjetskog prvenstva i streljaštva. I čini nam se nekako da u stvari sportovi koji su popularni, koje mi volimo, pogotovo grupni sportovi, negde manje ili više dolaze u fokus nama građanima. Ali postoji mnogo ljudi koji su izvanredni u svetu i fantastično rade svoj posao. Kako je moguće? Da li mislite da će vam biti dopušteno, odobreno i da će vam se pomoći da svi sportovi dobiju podršku onako kako zaslužuju. I da li je to moguće u ovo vreme? Hvala vam na pitanju. Dali ste mi dobar šlagvort. Znači,
mi delimo sudbinu od bojke, mislim, mi, nije više mi, jel? Ali, izvinjavam se. Sve vreme ste da. Ali od bojke... Ja kažem, evo recite mi, ja kao od bojkaš stari. Da, od bojkaš stari, od bojke, da. Od bojkaši deli sudbinu pomenutih sportova i tih nekih 90-ih godina mi smo zaista bili jako dobri drugari sa ljudima iz Streljačkog saveza, Božom, Raletom i tako dalje. Kao nekakvi sportovi koji su tamo negde dole i koje ne ljubi kamera, koje ne ljube ova svetla i tako dalje. U kojih se ne vrte pare? Naslovne strane i ne vrte pare. Međutim, zašto jedan sport da bi bio popularan i u Srbiji ili u bilo kojoj zemlji, u nekoj još manjoj zemlji, mora da ima globalni marketing. Ne možemo mi ništa da uradimo. Evo, mi smo se trudili ovde u odbojci. Imamo svoju izuzetno dobru marketing službu. Imamo odličnog čoveka koji to radi decenijama. Imamo svog čoveka koji je predsednik Evropske konfederacije, gospodina Borića, podpredsednik svetske i tako dalje. Znači, mi ne možemo ništa da uradimo kad mi na globalnom planu svetskom mi nemamo proizvod. Mi nemamo globalni marketing koji posle toga silazi dole i u sve zemlje. Prema tome, odgovor na pitanje kako da... Prava prenosa, veliki sponzori, velike grupa ljudi. Kako da odbojka, na primer, streljaštvo ili bilo koji drugi sport, više dobije pravo građanstva i da onoliko koliko je veća gledanost i koliko je više prisutna u medijima, toliko je veća mogućnost da ljudi koji tamo rade mogu zarade novac. Ali to nije stvar unutrašnje politike. Globalizam, mi smo nastroje izmislili, u svemu je globalizam. Globalni tokovi su u ekonomiji, u sportu. Sport nije više ono što su mene učili 70. godina na tada čuvenom beogradskom difu, da je to fizička vežba u užem i širem smislu koja se izvodi pod određenim pravilima gde je cilj isključivo pobeda. Za razliku od gimnastike i rekreacije. Sport je ozbiljna privredna grana, po nekim informacijama, treća oblast po obrtanju novca na zemaljskoj kugli. Prema tome, ne dozvoljava više niko u ovim sportovima, tipa fudbala, koji je privredna grana, da se ne lažemo. Košarka u Americi, NBA liga i tako dalje, američki fudbal, bejzbol i tako dalje. To su... Tokovi novca su preovlađujući, pa tek onda ide metodologija treninga, oporavak igrača i tako dalje. Mi vrlo dobro znamo, ja sam svedok na dve olimpijade, da američkim sportistima nemate pravo da uzmete... Pričali smo o tome, doping kontrola ne postoji. To se podrazumeva, kao Muja i Hasa kad su igrali poker. Kako je bilo? Kako je bilo? Pa da, ono kad je njemu karta krenula. E, dobro. Ali znate što hoću da vas pitam? Hoću da kažem, da je sve dozvoljeno. Ne sme se stati u velikim sportovima na put kretanja novca, ni klasične sportske vrednosti, sportske metodologije. Tako da, u tom smislu, odgovor na ovo pitanje da mali sportovi, da bi postali veliki, prepoznatljivi kod vas novinara i u vašim kućama, trebaju da zakucuju na vrata svojih svetskih i evropskih konfederacija, da naprave globalni marketing, i onda da budu prepoznatljivi. U jednoj zemlji mi ne možemo nikome ništa... Ali dobro, ako mi stalno, i o tome pričamo stalno ovde, ako ne možemo da utičemo na globalna kretanja, onda možemo da krenemo od sebe. Ja moram da vam kažem, kad ste rekli PR služba ili ne znam ko je već bio odgovoran za odbojkašice koje su najbolje na svetu, verujte mi da su one nama bile dostupne, da su dolazile kod nas u emisiju, da smo imali fenomenalne razgovore sa njima. I ono što je meni pored kretanja novca bitno, i o tome sam htio da pričam, jeste da je veliki broj devojčica će upravo pozvati tih emisija, a ja znam i svoje kuće, želi da trenira odbojku. Ono što ja znam, a moram i vas da pitam, je li to sad spada i u vaš resor? Ili čiji je to resor? Da omogućimo što više prostora gde sva deca mogu da dođu i na blagodet njihovih roditelja i njihovu ličnu dobiju uputstva kako se igrao, probaju se, provere to. Jer nekako mi se čini da je upravo taj sistem, mi smo mala zemlja, ali 7 miliona ljudi, još uvijek ta zaostavština iz onog socijalizma, nije sve liberalni kapitalizam, je ostalo da mogu da probam, ima ko da me nauče, nije skupo i neko što ako sam talentovan ja ću proći. Mislim da je to i također naš zadatak da svi probaju da se bave sportom. Da svi troše što više vremena na sport, da im bude omogućen... I da ne bude sve na ličnu inicijativu, jer kad uzmete u obzir, evo,
prošlog ponedeljka smo imali ovoj kašici. Pa smo utorak imali i selektora, uključi se. Dakle, imali smo cele nedelje i slavlje i dobar marketing. Kod njega u kući, kod mene u kući, svuda. Moja ćerka rekla, ja želim da treniram. E sad, kad uzmete i tu decu i primer koje su dale ove devojke, vi shvatite da mnogo stvari polazi iz lične inicijative. Ako mi u Beogradu nemamo toliko stvari dostupno, kako li je tek u ovoj maloj Srbiji? Znači, sistem, kako isto smo hteli da pitamo, kako napraviti jedan sistem u kom ćemo biti zdravije i bolje društvo za našu decu? Je li imate i to u agendi? Pa vidite, strukovni savezi sprovode i treba to da reši. A u okviru strukovnog saveza klubovi su osnovne ćelije proizvodnje sportiste i budućih šampiona. Savezi strukovni, košarkaški, odbojkaški, fudbalski, oni skupljaju najbolje i servisiraju reprezentacije Srbije i izvode ih na velike takmičenja uz pomoć Ministarstva sporta. Naravno da Ministarstvo sporta može nekakve fundamentalne smernice da daje preporuke u kom pravcu sve to treba da ide. Ali niti može, na primjer, košarkaški ili odbojkaški savez da skupi grupu dece pa da ih trenira, to je stvar klubova. Niti još ili manje olimpijski ili kampovi i ostalo, to obično to je sad druga priča. Kampovi, privatni kampovi, to je sad savršeno druga priča, ali opet dolazimo do liberalnog kapitalizma i dolazimo do toga da je to njima, da je to apsolutno dozvoljeno i da oni to mogu da rade. Jel, pazite, ako vi odete kod zubara i morate da platite, ako odete kod specijaliste lekara i platite, zašto ne bi jednom difovcu platili koji tamo ima privatnu školu? Da vam kažem nešto, sve je to razumljivo, samo da to bude neka prihvatljiva cena, da to bude cena na nivou onoga što može. Ono što hoću da spitam, i to je isto potekst bio ovog pitanja, koliko mislite da infrastruktura sportska u Srbiji zadovoljava potražnju i roditelja i dece za bavljanje sportom. Koliko mi imamo toga? Jer meni se čini to, i to je Aleksandra pitala, ako u Beogradu nema dovoljno objekata, onda kako li je tek u unutrašnjosti Srbije? A svedoci smo da neke unutrašnjosti imaju dobre rukometaše, ćuprija, atletičare i tako dalje. Hoćemo se baviti i time? Pa mislim, država se već sad bavi time. Dobro, dobro. Sigurno da je to jedan prvi materijalni preduslov da negde mora se trenira. E sada, nekoliko lokalnih samouprava ima neverovatno dobru situaciju. Znači, ja sam jedno 40-50 opština obišao od Štrpca do gore do Subotice i video sam šta se dešava što se tiče odbojkaške priče. I video sam na nekim mestima da ima neverovatno dobre hale. Na nekim drugim mestima je problem, pošto ne postoji hala, klubovi su došli do Superlige, nemaju dobre uslove ili nemaju dovoljan broj termina. Sigurno da je u Beogradu situacija naročito teška za sportove gde su male članarine, pa ne mogu da plate te termine. I sigurno da tu je potrebno nešto uraditi. Ja moram opet da se zahvalim državi, jer mi smo krenuli sa izgradnjom trenažnog odbojkaškog centra. I to će rešiti bar u 50% slučajeva, rešit će potrebu beogradskih klubova, naročito mlađih kategorija, za treniranjem. Jer mi ćemo imati u tom objektu reprezentaciju maj, jun, jul, avgust, septembar. I sad, od oktobra do aprila, to bi zvrjelo prazno da nije u Beogradu. I zahvaljujem se rukovodstvu, na Tošinom bunaru će biti. I zahvaljujem se rukovodstvu države što je uslišalo našu molbu da to bude u Beogradu, jer ćemo na taj način napraviti i da taj objekat sam sebe finansira. A rešit ćemo i problem silnog broja dece, pre svega devojčica, koje nemaju da treniraju. Verujte, imam informaciju da na jednom treningu bude i u malim onim fizkulturnim salama 55 devojčica. Vi možete zamisliti, to nema ništa od treninga, ili 30 i tako dalje. Zato i pitamo, i ne samo odbojka, vi sad ste fokusirani. I naravno, i drugi sportovi, drugi dvoranski sportovi. Ako tek uzmemo atletiku i neke sportove koji moraju preko zime trenirati, to je već nezavidno. Atletski stadioni se prave, koliko sam ja pratio, fudbalski stadioni,
Takođe, mislim, 8 ili 11 po raznim gradovima po Srbiji, atletske staze, tartan su, mislim, 8 atletskih staza je napravilo. Evo, nisam teo da vas pitam, ali sami ste izbacili kartu, iako sport i karte nemaju nikakve veze, ali ovo nek bude karta za put. Biciklistička staza. Imamo biciklističku stazu koju smo nasledili iz onog tamo perioda, ja pitam za nas obične građane, i ovaj, kako se zove, i to tako stoji, evo, do sad. Broj biciklista se u Beogradu povećao na jedno 100.000 ljudi, 200.000 koji ide negde stalno, a ovo je tako negde, ali ima ideja da se malo i taj... Dobro, pričamo o biciklističkoj stazi... Za rekreativne. Za rekreativne, da, da. Pa jasno, pa dobro, u Beogradu je to jasno. Ja sam bio davno profesionalac. Novi Beograd je jedna priča i postoje mogućnosti, jer svi smo svesni ovim drugim delovima grada, nema gde da se udene i tako dalje. Čak je i, mislim, dešavaju se i ozbiljni saobraćajni propusti i stradanje biciklista u starom delu grada. Ja sam dugo živeo u Novom Sadu, tamo je to... s obzirom da je ravnica mnogo bolje. Bolje regulisano. Sigurno da je jedna od stvari za zdravlje nacije veoma, veoma važno da ljudi što više, da ljudi što više treniraju. To je... Jel vas brine ovaj vazduh i voda? Pa no, brine me kao i svakog čoveka, ali šta da radimo? To je neki globalni trend i mi možemo ovde da napravimo bilo šta, ali mi ne možemo da ogradimo vazduh i vodu, voda ide kako ide i tako dalje. Možemo da rešimo neke druge stvari, ali to svakako nije u ovom trenutku ni pitanje za vas. Htela sam da vas pitam, sami ste rekli i prošlog ponedeljka smo razgovarali prvo sa zlatnim devojkama, a posle toga je bio Ljubinko Drulović, pa nam je rekao da ta najvažnija sporedna stvar na svetu direktno hrani 500 miliona ljudi, dakle puta 4 porodica, bez onih prenosa prava i svih ostalih stvari, dakle konkretno sportskih igrača. Idemo u Katar i sad nekako velika su očekivanja. Vaše ministarstvo kako gleda na to? Pa mislim da... Šta vam treba da znam? Da vam kažem nešto. Najvažnija stvar je dati podršku rukovodstvu Saveza, selektoru, igračima. Da sve bude onako kako trener hoće. U tom slučaju, kad krene rat, po znacima navoda, priprema utakmica, tu je glavno komandujući selektor, Piksi. Znači, sve treba da bude kako je on zamislio. Kompletna psihološka priprema, svaka izgovorena reč igra ulogu psihološke pripreme. Niko kao sportisti ne vrte ove kanale, ne vraćaju ovo što mi sad pričamo, ne ulaze u ove članke. Oni jako, jako, jako vode računa o tome i po nekakvim istraživanjima psihološkim. Uopšte, populacija vrhunskih sportista ima određene razlike u karakternim osobinama gde im je jako stalo kako izgledaju u očima drugih ljudi, pa možete to naći u literaturi. Tako da svaka izgovorena reč treba da bude u funkciji pobede. Prema tome, ono što je izuzetno važno, to je da u svakom trenutku daju sve od sebe, da osjećaju da cela nacija stoji iza njih, šta god uradili, a to šta god uradili ne znači sad da će se opustiti, i da slušaju svog selektora, koji je apsolutno kompetentan, ima i profesionalne i ljudske karakteristike za to mesto. Nije dovoljno samo jedno. I mislim da će biti sve najbolje onoliko koliko maksimalno mogu da postignu. A to će sigurno biti takav rezultat da ćemo se mi radovati pre svega načinu na koji Srbija igra. Jer ja sam se radovao, verujte, prvi put sam video da tu postoji neka borbenost broj jedan, da postoji jedinstvo u ekipi. Ono što je najvažnije, kad sportista i ekipa savlada teške trenutke, a imali smo teške trenutke na onoj utakmici pa smo se vratili i pobedili. Znači, to je neka vrsta, ne bih i više od diplomskog, nego magistarskog rada. A sad, treba doktorirati i uzeti tu krofnicu i staviti ovde neku. I to bi onda bilo nešto što bi bio odgovor na vaše pitanje, da bi mi kompletno kao nacija bili... Kakav bi divan mandat počeo, zamislite tako, da prođe se bar ta grupa kako treba. Pa dobro, mislim, daj Bože da uzmu medalju, ali
šta, ništa, ja to nisam dostigao. Imam ja ovaj, ono, i sad nećemo doći do tog dela, ali vama niko ne može da zameri ništa na stručnosti, na sportskom uspehu, na svemu što ste uradili i kroz nauku, kada je odbojka u pitanju, i kroz, ono, kroz praksu. Sad moram da vas pitam, ono, mi pitamo to, vi ćete to najbolje znati, šta je to kod ova, na primjer, tri, evo ja znam trojicu tih nekih trenera, Gordan u Partizanu, Pixi, na primjer, u reprezentaciji, i pa evo i ovaj čovjek koji trenira, Santarelić, ovaj koji trenira ove odbojkašice, šta je to kod njih? Šta to oni znaju što drugi nisu znali da ni od čega naprave nešto, ne kažem ni od čega u lošem kontekstu, nego od slabih rezultata potpuno sve preokrenu i naprave nešto super. Šta je to? Kakva je to liderska sposobnost? A to pitam i zato jer hoću da proniknem u vašu lidersku sposobnost kao ministra. Kakve su to liderske sposobnosti? Drugi put dobijamo odgovor. Pa, pomenuli ste tri trenera. Da. Principijelno. Osnovna stvar je autoritet trenera. Postoji nekoliko autoriteta trenera. Postoji autoritativni, postoji demokratski i najbolji onaj kombinovani. Jako je važno u svemu tome da igrači, sportisti imaju poverenje u svog trenera. Poverenje se stiče na razne načine. Oni prepoznaju kod njega kompetentnost, prepoznaju da on zna materiju o kojoj se radi, šta se radi i kako na treningu. I to poverenje podstiču rezultati u kontinuitetu. S jedne strane, stručne osobine. S druge strane, lične osobine. Vi živite sa tim sportistima. Možete vi znati bilo šta, ali ako nemate lične osobine da možete da budete sa ljudima, jer moram vam reći da nekad pre 30 godina, kad nismo imali para, nemamo ni sad u odbojci, ja sam sa svojim, bili smo u dvokrevetnim sobama. Ja sam više vremena proveo u sobi sa mojim pomoćnikom Miloradom Kicem nego sa svojom suprugom i on sa svojom suprugom. Jer to je toliko vremena. I sa svim tim divnim igračima iz te generacije koji su kasnije, kad su bili deca u Vojvodini. Znači, vi morate jednostavno da živite i da na neki način prijateljujete s njima, ali da oni to ne zloupotrebe, da imate određenu distancu kad treba, jer nemoguće je sve to izdržati ukoliko niste ekipa. I tu treba postoji zaista jedno veliko, veliko poštovanje i poverenje ka tim ljudima. I ova trojica pomenutih, naravno Santarelića, kako ste rekli, kako smo ga prekrstili, uskoro će biti Santarelić, njega znam, Pixija isto znam, malo manje, Petrića još manje, ali sigurno da imaju tu neku zajedničku crtu, da uspevaju da drže grupu ljudi i da projektuju, da predlažu određeni plan i program rada koji kad se sprovede, njihov autoritet ide gore preko toga što rezultat ide gore. Niko kao i igrači, verujte mi, ne osjeća posle svake vežbe i treninga da li je napredovao ili nije. A ima ta čuvena izreka, ko se penjo nije se umaro. Znači, to je, znači, nije to... Super izreka. Ali postoji još jedan, evo sa strane, dok vas slušam, pažljivo što govorite, Boško je naveo tri neka primjera ljudi sa kojima smo imali priliku sada da razgovaramo. Iako se često i kad se slome koplja, evo sad smo imali košarku, to ide preko leđa selektora. Ali, na primjer, kod ova tri uspešna čoveka iz bliske prošlosti, nama sveži primjeri, sve trojica su nezavisni kada su finansije u pitanju. I to možda negde da neki relaksirani odnos, a verovatno i veliku želju da neko uđe u to. Pixi je rekao nešto što ste i vi malo pre rekli kada su ga pitali za kad je prihvatio da uđe kao selektor, onog trenutka kada je imao podršku Saveza, kada je tu dobio vetar u leđa. Tako da evo sad, nadam se da je i vama taj put nekako prokrčen sada na drugom mestu i da će to ići kako treba. Moram da vas pitam za još jednog kolegu. Sada u ovom trenutku pomenuli smo Vanju, pa da ne bude da nismo pomenuli i Šapića. Mislim, vama je rodno mesto Pančevo, ali gradonačelnik Beograda. Pa, normalno, svi se mi znamo još od jako davno iz olimpijskih igara i za vreme bombardovanja kad je Aleksandar igrao za Bečej, pa tamo je, igrali su u Atini, pa je bila ta
taj čuveni koncert gde je bilo 100.000 ljudi na Sintagmi kad smo mi svi ono kao Srbi izašli, Mikis, pokojni Mikis Teodorakis i kompletna ta njihova elita i tako dalje. Ali on se bavi sad nekim drugim stvarima, on je zadužen za mnogo ozbiljnije stvari nego što je sport, mada je sport izuzetno ozbiljna stvar, ali on to rukovodi i sigurno meni je mnogo drago da bivši igrači nalaze svoje mesto i u političkom, u privrednom životu, uopšte u javnom životu, i kod nas i u bilo kojoj zemlji. Vidim, mislim da je uspešan, da je tamo na Novom Beogradu napravio čudo. Nadam se da će i ovde isto da to uradi. Jer ono što karakteriše sportiste koji su iz kolektivnih sportova, to je da su većina njih naučili da deluju u grupi. Mi to... Ne mi treba ti. Pa mi to, da vam kažem, mi to delimo te ljude, generalno ljude, da kažem onako malo slobodnijim rečnikom, pa kažemo on je vezni igrač. Znači, mi jako dugo smo odradili neku kombinaciju i pre nego što vi nešto uradite, ja znam šta ćete uraditi. Prema tome, to je vrhunac timskog rada i uopšte sportski ljudi, gde god da ih staviš, i u privredi ili u politici ili bilo gde, oni koji su vezni igrači, oni na neki način jako je lako sa njima, čitaju situacije, dobro se postavljaju i znaju šta im valja činiti, a šta ne valja činiti. Prema tome, ja se nadam da on, koliko je veliki igrač bio, da i u ovoj igri zvanoj politika je ostao dobar vezni igrač i da se dobro snalazi i navijam, iskreno navijam za svakog sportistu, za svakog sportistu, najviše navijam koji je na takvom položaju, pogotovo za njega. Kažu da odbojkaši ipak tu najbrže misle kada je kolektiv u pitanju. To je jedan intenzivan sport gde moraš u svakom trenutku da odgovoriš na zadatak koji ide sa druge strane. E sad, malo prije sam pitao za trenera, sad hoću još, evo, za pred kraj razgovora da pitam za nas. Ima nas malo, u tim grupnim sportovima smo jako uspešni. Vi imate iskustva i sa Rusima, i sa iranskom reprezentacijom, tako? Svuda širom Evrope ste igrali. Šta je to kod Srbana? A da nije samo inat. Da su dobri u tome i da mogu da se našpanu i da budu bolje od više milionskih nacija. Pa bila je nekad u sportskoj dnevnoj štampi pre, kao anketa, pre možda 30. godina, kako, zašto. I onda je zaključak posle puno sagovornika bio taj čuveni srpski inat i to je kao fudbal, košarka, rukomet, odbojka, vaterpolo, to kao mi kao inat. Pokupiš decu i igrače sa poljane i tamo odu i osvoje tamo nešto. Mislim, ja apsolutno protivim tome. Sigurno da postoji nešto što se zove neka etnopsihologija i postoji neka tipologija ličnosti, taj naš dinarski tip i tako dalje. Ali sam ja na takav pojednostavljen zaključak da se iz inata osvajaju medalje, samo postoji drugo pitanje. Kako se neki Srbi nije zainatio da napravi nešto bolje od Mercedesa ili da naslika nešto bolje od Rembrandta ili ko je taj Dostojevski, pa napiše nešto bolje, šta uzme, pa piše se i zainati se, pa napravi nevjerojatno. Šta hoću joj kažem? Kod nas je postojala plejada jako dobrih nastavnika i profesora fizičkog vaspitanja. Ja se sećam kao dete, bilo je mirno, nadesno, ravno i smirno i odruči, priruči, vežbe, oblikovanja i tako dalje. Znači, fizičko vaspitanje sa decom od 6 godina u osnovnoj školi je bilo perfektno, odrađena je kompletna nastava. Čujem da se to sad ne radi, ali to je više pitanje za Ministarstvo sporta, ne za Ministarstvo... Prosvete. Za Ministarstvo prosvete, pardon, ne za Ministarstvo sporta. Dalje, bio je sistem organizacije sporta koji je napravio i pomogao plejadi trenera i dao im mogućnost da se usavršavaju i da uče. Ja sam zaista bio izuzetno drzak i bezobrazan kao mlad trener jer sam završio 70. godina DIF u Blagoja Parovića 156, koji je tad bio četvrta institucija na zemaljskoj kugli po kvalitetu nastave i naučno-istraživačkom radu. I mi svi koji smo odatle izašli srećamo se po svetu i to su hiljade, desetine hiljada trenera raznih specijalnosti
gdje smo zaista drski i bezobrazni bili koliko nismo, ono što kažu, puštali nikog ispred sebe da je bolji od nas. Ni Ruse, ni Amerikance, kolokvijalno kao neki vrhunac istoka i zapada, neke razvijenosti u bilo čemu. Ni istoka, ni juga, jednostavno u svim ovim pomenutim sportovima postoje sistem, konkretan odgovor na vaše pitanje, sistem, metodologija rada. Znate vi šta je u Košarkaškom savezu bilo? Ja tamo imam kućne prijatelje, kumove. Ja odlično znam šta se tamo radi. I koja je to metodologija? To je neverovatan sistem koji je postojao. Koji su prekopirali mnoge zemlje koje nas sad pobeđuju. U rukometu je napravljen fantastičan sistem. Vaterpolu također. Mi smo posljednji koji smo to uradili kad se država raspala pa smo nekako mili narodu jer smo te kao Srbija krenuli nešto radimo i ona skraćena Jugoslavija. Ali su nam uzori bili svi ti veliki savezi i sportovi. Znači, bez sistema rada nema rezultata. A taj inat, mislim, to ovako nije loša priča u nekom opuštenom razgovoru u zabavnim emisijama, ali od inata nema ništa. Jer teško ga je prevesti. Ima na turskom, grčkom se isto kaže inat, jenat i inat. Na sva tri jezika. I dalje ne možete prevesti ni na jedan jezik. Zato kažu svi koji dođu, nije lako ni sa njima, ni sa nama ovdje. Ali dobro. Da. Hoću da vam kažem, ja bih vam poželao jednu medalju. Obzirom da se ne mirite sa srebrnom i sa bronzanom, onda nek bude zlatna. U ovom poslu ta metodologija, strategija morat će da se pronađe ovih dana sa svim okolnostima koje ćete da zateknete kada uđete u posao koji treba da obavite. Ja volim da kažem da neko kad je i školovan, a pri tome i uspešan za posao kojim treba da se bavi, od njega se najviše nadamo. Nemojte da se bunite ako od vas budemo puno očekivali. A što se mene tiče, ja sam i s ovim prethodnima, ovim ministarstvima imao savršene odnose. Ne znam Aleksandar šta priča, ja sam čovjek... Za Vanju? Da. Ne, mi imali smo fantastično, mi 25 godina radimo, imali smo super saradnju sa Vanjom dok je bio igrač. Sad malo je zapelo ovdje, ali verovatno gužva na poslu bilo, razumemo i to. Ja sam se malo i našalila, ali realno sam i rekla ono što mislim i kritika je bila tu, pa sad da li stoji ili ne stoji, nek ide na moj račun. Vama moram da kažem da ste nam dali jedan ozbiljan i umeren intervju gde ste... To se negde moglo i očekivati, s obzirom na to da ste ozbiljan čovjek. Dakle, vidjet ćemo šta je problematika. Niste htjeli da ukažete na problematiku, jer niste htjeli da upirete prstom na kolege. Postavili ste visoke ciljeve i hvala vam na vremenu i na poverenju. I srećno, treba će i faktor sreće, kako god što bilo zgodno, možda za priče na slavama, ali i u sportu i u životu je dobro kad je sreće na strani. I hoćete ići u Katar? Mislim, ne znam šta je prvo veliko takmičenje koje neki savez očekuje, je li to sad novembar? Vidite, da li ću ići ili neću ići, ako bude u funkciji, da treba da idem ići ću, ali nisam planirao da idem turistički ni pre ove funkcije, tako da vidjet ću. Ima puno posla. Hvala vam puno i mi ćemo biti slobodni da vas i nadalje kontaktiramo. Hvala. Sve najbolje vam želim. Hvala i vama na mogućnosti da ovo sve kažem. Uvek. Kaže iz režije, idemo na džingl, pa odmah da vidimo kako će vreme da bude. Ovo je za nas rekreativne sportiste koji, ako nemamo sad te sale da uplatimo i to, da mi možemo i tu odbojku i tu odbojku i bicikl i sve ono što dobro raspoloženje i želje da se aktivira. Znate kako kažeš? Kako? Najlošije organizovan trening na otvorenom bolje je od najbolje organizovanog treninga u zatvorenoj prostoriji. Prema tome vi ste srećni. Evo, ja vam se zahvaljam, zato ja sutra neću moći dođi na posao. Nema problema, da. Ministar ti dao opravdanje. Puno uspjeha u poslu kojim se bavite. Idemo na džingl, idemo da pitamo kako će vreme biti ovih dana i da li to Miholjsko leto sada više nije to kako se zove. Miholjska jesen.